Upravljanje migracijama i podrška povratnicima i tražiocima azila drugi je važan projekat koji trenutno realizuje organizacija HELP. Upravljanje migracijama i podrška povratnicima i tražiocima azila. Zapravo u celom tom ekonomskom osnaživanju i tim ekonomskim kretanjima migracije su jedan od glavnih razloga u potrazi za tom ekonomskom stabilnosti. I zapravo i ovde je glavni cilj osnažiti ciljnu grupu da ne mora da traži dinar negde na nekoj drugoj strani i opet od nekih drugih institucija, nego jednostavno da dobiju podršku kako bi mogli samostalno da privređuju i zarađuju. Više od 80% povratnika po sporazumu o readmisiji zapravo predstavlja romska nacionalna manjina i zato sada već radimo drugu fazu projekta upravljanja migracijama i podrške povratnicima u saradnji sa Skrug Liga Roma, koja je zapravo jedan od glavnih partnera i kroz mrežu romskih udruženja na teritoriji Republike Srbije formirali smo 13 informativnih centara i osnažujemo njihove kapacitete kako bi što bolje u saradnji sa njima došli do ciljne grupe, a to su u ovom slučaju romska nacionalna manjina i lokalno socijalno ugroženo stanovništvo. 50-50% podržanih na kraju projekta mora da bude iz jedne i iz druge grupe. Tako da princip je u suštini isti. Zainteresovana lica se prijavljuju u nekom od ovih infocentara koji su formirani, trenutno ih ima 13 na teritoriji Republike Srbije, i podnosi zahtev za pomoć koja im je neophodna. Oni su imali mogućnost da se, zainteresovani kandidati, imali su mogućnost da se prijave i za ekonomsko osnaživanje, to znači opremu, mašine, alate, da bi mogli da samostalno obavljaju neku delatnost, mogli su da se prijave za poslovne i stručne obuke, za neku vrstu prekvalifikacije, za ono što će im dati neki konkretan zanat u rukama sa kojim bi mogli da zarađuju i obezbede prihode svojim porodicama. I imali smo u okviru tog projekta i komponentu građevinsku, odnosno osnaživanja u smislu obezbeđivanja stambenih uslova za te porodice, jer o čemu se radi? Povratnici, kada se vrate u Srbiju, oni nemaju maltene ništa, jako je teško vratiti se uopšte i integrisati ponovo u društvo, tako da smo se držali onih principa koje se inače zastupani i u toku dekade i sad sa novim strategijama pisanim za Rome, odnosno podrška kroz edukaciju, ekonomsko osnaživanje, stambena rešenja i zdravstvenu pomoć. Tako da su oni mogli da se, odnosno i već do sada je isporučeno pribor, materijali za decu koja idu u školu i na taj način da im olakšamo povratak i približimo obrazovnom sistemu kako bi lakše savladali jezik, išli u školu i imali taj olakšan pristup zapravo obrazovanju. Tako da u stvari cilj ovog projekta jeste ekonomsko osnaživanje i obezbeđivanje stambenih uslova ugroženoj populaciji, na prvom mestu romske nacionalne manjine, a potom i socijalno ugroženog lokalnog stanovništva koje ima iste ili slične probleme. Pošto je način konkurisanja malo drugačiji, ali su kriterijumi i metodologija već HELP-ovi nama poznati i koji se razvijaju dugi niz godina, tako da su oni zapravo takođe morali da prođu sve one faze selekcije i evaluacije kandidata kao i u svim ostalim HELP-ovim projektima da bismo došli do onih korisnika, odnosno da bi ta pomoć zaista imala smisla i da bude 100% uspešna.
Za sada uspevamo u tome. To je projekat koji takođe finansira nemačka vlada preko GIZ-a i tu zaista imamo jednu onako široku podršku samog GIZ-a i lokalnih partnera, u prvom redu, kažem, Skrug Liga Roma i udruženja na teritoriji Srbije, romskih udruženja. U ovom poslednjem krugu prijavljivanje je bilo do 5. juna, a ovde je prijavljivanje trajalo kraće, ali je bilo češće i u nekim, da kažemo, ciklusima se ponavljalo u toku projekta. Tako da do sada je već bilo nekoliko krugova, mislim da je ovo četvrti bio do 5. juna. Očekujemo sada da se te pristigle prijave i zahtevi idu na ocenjivanje, procenjivanje, sledi etapa provere na terenu kako bi se ustanovilo činjenično stanje i proverili navodi iz tih prijavnih formulara i zahteva koji su upućeni. Broj zainteresovanih je velik. Kad je ovaj projekat u pitanju, tu je broj zainteresovanih premašio sva naša očekivanja i vrlo, vrlo smo ograničeni sa brojem korisnika koje možemo da podržimo u okviru ovog projekta. Šta da vam kažem, u prvoj godini imali smo 3000 zainteresovanih za neki vid podrške ili za opremu i za alate ili za sređivanje, rekonstrukciju, adaptaciju stambenog prostora ili za jedno i za drugo, plus pribor školski i materijali za decu za polazak u školu, poslovne i stručne obuke, prekvalifikacije do kvalifikacije, tu su brojke zaista jako, jako velike u odnosu na ono sa čime smo mi u prvom momentu raspolagali. I tu se naravno trudimo da uz podršku donatora, GIZ-a nemačke vlade, obezbedimo sredstva kako bi se tim ljudima zaista pomoglo, jer kažem, sve ove stvari i edukacija i ekonomsko osnaživanje i stambeni uslovi i zdravstvena zaštita zapravo čine jedan set, jedan skup koji mora onako komplementarno i sinergijski da se deluje i da se primeni kako bi taj njihov povratak, njihova reintegracija, resocijalizacija i sve ono uključivanje koje želimo da ostvarimo zajedno sa njima, da bi imalo smisla i da bi zapravo bilo uspešno, s tim što moram da kažem da se romska nacionalna manjina posebno zadnjih dve godine vidno angažovala i samo angažovala, tako da sve više i više se čuje njihov glas, sve su aktivniji, sve više imaju informacija i sve aktivnije, sve su organizovaniji i sve su aktivniji u samom izvršenju svih aktivnosti koje zajedno realizujemo i sprovodimo na teritoriji Republike Srbije. Mi smo pre par godina krenuli sa podrškom romskoj nacionalnoj manjini i onda su uglavnom tražili svi ti poslovi kojima su se bavili, u najvećem broju slučajeva odnosili su na sakupljanje otpada i reciklažu. Međutim, vrlo brzo se pojavio i pojavljuje sve broj onih koji se bave i zanatima i uslugama, pa među romskom populacijom imamo i frizere i kozmetičare i električare i one koji se bave građevinskim radovima. Mi smo imali par kooperativa koje smo podržali, između ostalih i jedna od kooperativa koja se bavila završnim radovima u građevinarstvu, gde je grupa od više od 30 Roma zapravo prošla kroz stručne obuke i dobila sertifikate za obavljanje tih nekih aktivnosti. Ima i konsultantskih, ima i onih koji se bave računarima i onih. Ima zaista sve veći dijapazon, jer valjda i ta sama svest o obrazovanju i o učenju i usavršavanju znanja i veština koje sutra mogu da im pomognu da se lakše uključe u društvo, jer oni jesu deo društva, ali eto, taj osjećaj isključenosti s obzirom na vrstu poslova koja im je dodeljivana, koja je do sada bila u nekakvom fokusu, to se menja. Kad jednom date ljudima mogućnost
da iskoriste podršku, da iskoriste znanje, veštine, oni će to zapravo rado prihvatiti i postaće jako dobri saradnici. Zanatlije koje su dobile sredstva preko Helpa uglavnom kasnije razviju posao i unapređuju poslovanje, dodaje Kuliđan. Prema rezultatima analize koje radimo otprilike na 3 do 5 godina, 85% je u potpunosti održivo i generiše neki izvor prihoda, 75% generiše izvor prihoda veći u visini ili veći od prosečnog republičkog proseka i ima jedan određeni procenat, 10 do 15% onih koji zapravo generišu prihode veće od proseka. Projekti su održivi, potreba, naravno, biznis, odnosno sve poslovne aktivnosti je jedan živ proces koji se menja vremenom i u skladu sa novonastalim situacijama, okolnostima, potrebne su različiti vidovi podrške, tako da se mi trudimo da ispratimo i da u svakom narednom projektu na neki način unapredimo podršku koju dajemo, a i pomognemo samim nezaposlenim i zainteresovanim licima da unaprede svoje poslovanje i ono što žele da rade i čime žele da se bave.